Dobroveče, zdravo. Dobroveče. Rakija uglavnom u proširenom sastavu, ponovo, posle dužeg vremena, bavimo se onim posle zareza, a to je uglavnom, što znači da nećemo da pijemo rakiju, nećemo da pijemo voćnu rakiju, iako koristimo, evo, ove iste degustacione čaše. Dobrodošli, momci, sa nama, sa Ilijom i Mnome, odnosno rakijom uglavnom, je i specijalni gost, čiji ćemo identitet da otkrijemo uskoro. Da. Evo, danas pijemo burbon. Piće burbon o kome smo nekoliko puta pisali i na blogu. U tekstu šta je burbon, opisali smo, mislim, i par burbona, jesmo. I nekako... Bakers, jel tako? Bio je Bakers. Da. Da smo pisali njega. Ili Bookers. Tako nešto. Nešto od ovih premium burbona je bilo. Ali, šta je suština? Kružeći oko tih brendova američkih koji su listom iz Kentakija, naravno ne svi, mi smo se zadržali... Bourbon ne mora da bude iz Kentakija. Znači, straight bourbon ne mora da bude iz Kentakija, mora da bude proizveden na teritoriji Amerike. Tako je. Da ima najmanje 50% kukuruza, znate celu priču. Ovaj bourbon koji pijemo ima jednu jasnu formulu, 75% kukuruza, i 13 i 12, slagaću vas da li je 12 raž, da li je 13 ječam ili obrnuto. Zašto je to važno? Pićemo dva burbona, jedan ne nešto mlađi, nego slabiji, drugi malo jači. Ovaj prvi, hajde da vidimo o čemu se radi. Firma je Wild Turkey i nekako kroz ove godine dok smo pili burbone, svidela nam se ova destilerija. Jeste. Nije, desilo se da 100 jedinicu smo pisali. Distillery of choice. Rakije uglavnom. Tako je, destilerija izbora rakije uglavnom, a vrlo dobro znate da ne moramo da dodamo plaćeni oglas, plaćena reklama, jer nije oglas, nije reklama, nema, kako se to kaže, product placementa. Da. Ajde da crknemo malo, pa ću da nastavimo o tome šta je u stvari ovo. Da. Ovaj bourbon može da nam posluži, evo dok momci razmišljaju o tome šta ovde može da se oseti, kao dobar primer marketinga koji u Americi se već duže radi, a evo i kod nas bi možda moglo da se počne, možda kroz filmove i muziku. Ovo je bourbon u koje je kreativne prste umešao i saradnik, zvanični saradnik, kreativni, da kažem, u ovoj destileriji, a to je Matthew McConaughey. Matthew McConaughey je poznati glumac koji već duže vremena je zaštitno lice ove destilerije. I šta je on steo da radi? Sa sve svojim južnjačkim naglaskom i svojom južnjačkom pojavom. I sa svojom južnjačkom prošlošću. Ta prošlost je ovde upravo spojila ono što svi mi imamo, a to je porodica, jel? I Matthew McConaughey, da bi opravdao, po našem nekom mišljenju, nov proizvod koji je Kentucky Straight Bourbon Whisky, da kažemo kako je zvanična terminologija, ali za razliku od običnog bourbona koji ne sme da bude rafinisan, dodavane boje itd., ovde to nije urađeno. Ovaj, po nekom saznanju, je ili prošao kroz charcoal ili čumur, mislim, ugalj, ne samo ne od hrasta, već od teksaškog drveta meskit, koje je karakteristično za to podneblje, jer se na njemu pravi njihov najbolji roštilj. Sad ću sipati još malo, jer ovo jednostavno ide. Dobar je. Sad ću malo pričati, to su te veze, vi možete da pogledate tamo neke spotove koje su oni snimali, to je ozbiljna... Da, ima dobrih... ozbiljna kampanja. Tako je. Video materijala. Inače, ovo je jedan sasvim nov proizvod, mislim, u Srbiji ga nema skoro sigurno, litarska boca jako efektnog dizajna, može da se prizna, kad se zatuče ovako, posle može da se drži neka srpska no-name rakija, nažalost naše rakije nemaju sve svoje etikete, svoje boce i tako dalje, pa možda ću ja to isto da uradim. Inače, 8 godina staro piće, 8 godina, to nije malo, ali je, što bi oni rekli, smooth, ima 43, sam dobro rekao. Mirisu kao da je mlađi od 8 godina.
Ja se potpuno slažem. Kad uporediš sa, recimo, Jim Beam Black ili starim ili nekim od tih... I kad uporedimo sa 100 jedinicom, sa 100 jedinicom, koja ima 6-7 godina, tako nešto. Sa 100 jedinicom Wild Turkey-a, legendarnom, koja baš onako ima znaš šta mislim u čemu u stvari razlika? U stvari razlika je u toj čini. Jer mi šta god uradimo s Bourbonom, spustimo na 43, a 101 ima 50,5. Da. Tu se dešava to... Pad i u aromama. Pad u aromama, tako je, pad u sveopštem utisku. Meni je ovo, da kažem, bourbon koji je, pre svega ide na pitkoću. Znači, veoma je onako blag i ukusan je i tako. Da. Ali da kažem, malo se napravio kompromis sa tim tradicionalnim identitetom u ukusu i mirisu. Ovo je bourbon za one koji vole Jack Daniels. Da, tako je. Ja mislim da je to, i ovo je bourbon za one koji ne žele da preplate piće, a da ipak nije onaj osnovni proizvod. I onda sad kao ne pijem Wild Turkey 80, ili kako beše, koji je osnovni 80? Wild Turkey 80. Da, ne pijem to, nego pijem nešto drugačije, malo jače, malo neko ime ga tu prati. Ima malo taj, to bi Amerikanci rekli, malo taj candy, ima taj, šećerna vuna, karamel, malo ima taj, hajde da kažemo, slatkasti, ne ukus, već... Malo biber, ljuta paprika, ovo sve što ide sa bourbonom, malo suve smokve. Ide u svako doba dana, ali moram da priznam, ima pečet Wild Turkey. Znači ima taj... Ima u afteru posebno, nismo ga pili sa ledom, a verujem da bi išlo dobro. Kada popijemo ovo piće, popićemo jedno drugo piće, ali ista destilerija. Sad idemo samo u Kentucky. Nećemo da prelazimo u Teksas. Sa nama je drug Sale. Drug Sale, evo, rakija uglavnom, kako se to popularno kaže, u senci. Da, u senci. Rakija uglavnom iz senci. Formirao si vladu u senci. Formirao vladu u senci. Ima drugi naziv, siva eminencija. Da. Ima treći naziv, prošireni sastav, rakija uglavnom. Ima gomila tih nekih... Ghostwriter. Ghostwriter. On je ghostwriter i ghost. On je ghost i ghost. On je ghost pisac. Ne zaboravite vodu. Tako je, kad pijete rakiju, ne zaboravite vodu. Prvi put u vašem gradu rakiju uglavnom pije običnu vodu. Tako je. Dragi moji, kao što sam i obećao, sada spektakl, stvarno spektakl, čućete često na rakijskim sajmovima, predavanjima i festivalima kako komisija ne želi da ocenjuje destilate, pa to sad negde bude i preko 45 volovnih procenata, nekad se dozvoljava malo više, a s druge strane znate da je dobro da se rakija prepeče na preko 60, naravno. Ima tu neki postupak, da sad ne pričamo kako se dolazi do nekih željenih 40 i nešto. A mora da ima neki standard tu ipak, ne? Ako se uvodi standard, da oni spuštaju... Pa nažalost, slaže se, nažalost, standard je taj da je 40 najniža granica u većini zemalja, ide se na 37,5, pa ćete sve više da vidite rumove, vidjet ćete čak i konjake, neka pića ispod 40%. Mi iz nekog razloga nismo ljubitelji. Za nas je ta 40% baš tonja granica i to kad se radi o vrhunskim, dobro izvedenim rakijama, jel? Tako. Da bih ovu predrasudu malo razbio, da sumiramo Long Branch 43%, ok, neko veliko srebro, što se nas tiče, ako bismo ocenjivali. Ali iz iste destilerije još jedna zanimljiva bočica, već vidimo boju kad bismo uporedili. Da. Eto. A boja ne laže, bourbonu stvarno ne sme boja da se dodaje. A još jedna stvar, u čemu je razlika između bourbona i rakije? Bourbon je, ok, destilat od žitarica, svi to znamo, to ne znači da je to loše piće, jednostavno on je kao takav, da kažemo, inferiorniji prema hrastu od voćne rakije. Tako da bourbon u 4-5 godina, to je već fino starenje, a bourbon koji nije nešto mnogo razblažen, a ovo je rare breed Wild Turkey, retka ptica, retka vrsta, ili kako god, da ne zovemo sad Matthew McConaughey da nam prevodi, ako je ovo bilo koliko, 86 proof, pa podelimo s 2,
Ovaj je 116,8 proofa, što bi rekli, ili čitavih 58,4% alkohola. Hajde da sipnemo pomalo, naravno ovde ovoga nećemo puno, par ne dok vi gledate. Da, to je to. I sad ćete u stvari vidjeti, moje dragi kolege, a i naši dragi obožavaoci koji nas prate, vidjet ćete kako ćemo da uživamo u ovom piću. Šalu na stranu, ovde imamo sad jednu lavinu... Ovo su specijalne serije, tako, Master Distillera Wild Turkija i Rare Breed je u stvari nešto najbliže onome što je bio u stvari 101 70. godina, ali tako? Znači ono... Da, prvi. Pa, inače, Rare Breed postoji interesantno tržište od 91. Da. Znači, 30. godišnjica Rare Breeda koji to poznavaoci znaju menja sigurno profil i ukus. Meni je bilo uvijek impozantno to što je Wild Turkey 101 mogao da se kupi za $10 60. i 70. godina, a bio je možda najbolji bourbon koji je ikad napravljen u toj klasi. I da su Amerikanci u stvari tih godina za jako malo para pili vrhunska pića. Jeste, on domaći proizvod, domaće sirovine, domaći hrast koji je na leasing je išao, izvinjam se, na leasing išao Škotima za sazrevanje njihovog viskija, njihovo žito, njihovo tržište veliko, pa tim dobrim bourbonima mislim da nije ni bila reklama potrebna. Nije. Iako su se pojavljivali uvek u serijama i filmovima, ali da imamo šta je ovo. Oho. Ukus koji spira sve ukuse. Tako je. E sad, ova jačina nam dozvoljava dve stvari. Prvo, da osetimo stvarno od šta bourbon duguje hrastu i otkuda ti ukusi i koje se to arome otključavaju na jačini, inače on je stavljen na preko 62,5% po zakonu bure. Druga stvar je, možete da se igrate. Kad se doda malo vode, otključavaju se neki novi ukusi i to se radi pogotovo na ovoj jačini, a ako se malo našalimo i dobijete od 0,75 malo više pića, jel? Ako biste ovo sveli nekom običnom nehlorisanom, eto možda... Da, verujem da je dobro biti bogat pa kupovati ovakav bourbon i piti ga sledom. Da. Znači da može čovjek sebi da priušti da ovo pije sledom. Znači da led se lagano topi, lagano spušta. Tako je, ona velika kocka koja malo, koja ga ne razvodnjava previše, blago ga hladi. Tako je. I na nekom tremu da se na nekoj vrućini ovo pije, to je to. Koliko je star? Koliko je star? Ja mislim da on nema... Rare Breed nema age statement, što se kaže. Ali mislim da je on isto u proseku oko 6-7 godina. Da. Nemam baš sve... Mislim da tu ima i starijih i mlađih, a prosek je nego oko 7. I ovde je četvorka stepena gorelosti. Onako već liči na krokodilsku kožu. Ovde se to baš oseti. To je čuveni taj, jel tako, Wild Turkey, stepena gorelosti, koliko se oni drže, već decenije. Tako je. A prvi miris nekog bi začudio i rekao bi, pa čekaj, moja rakija ovako ima ove divlje mirise malo jače, ali tako, znaš ono kad probamo rakiju mladu, mislim, pošto obično 58 i ko ispeče, to je još uvijek neka mlađa rakija. Odlična karamela, med, blagi citrus i limuna. Hrast, tanini. Citrus, limun. Cimet. Da, cimet. Jako, razmišljajte o čokoladi preko 70%. Jeste. Kolači razni. Razni kolači sa onako dobrim orašastim plodovima. Teško izbaciti arome iz ovako jednog dobro ukomponovanog proizvoda, zato što ovde, koliko god ovo bilo jako, prija ova tekstura, telo. Da, jeste, uljasta tekstura, nevjerovatno. Što bi rekli, sipping whisky. Jeste, sipping whisky. I onda može da se srkuće i uživa u njemu. Dug finish,
Dug, finiš, ovo stvarno ostaje, mi Jeste, ćemo kasnije malo da se opustimo, popićemo još jedan, a vi napišite neka pitanja ili utiske, mi ćemo rado da odgovorimo. Jednostavno treba probati razna pića da bi se to sve uporedilo posle sa rakijom. Kao što šaljete rakiju, poklanjate prijateljima, treba da poklanjate. Tako, ako imate prijatelje u inostranstvu, i Srbija je za nekog inostranstva, Amerika je za nas inostranstvo, ovo je poklon našeg prijatelja. Kad neko putuje negde, potražite i kažete, donesi mi stvarno da probam, šta se to pije u Francuskoj, šta se pije u Poljskoj, šta se pije u Rumuniji, nije važno, probajte to i onda ćete znati... Stičite iskustvo. Tako je, šta imamo ovde. Živeli? Živeli. Živeli, Sale. Ajde. Uzdravljaj. What?